nisam nešto puno pogledao naslova, ali opet dovoljno toliko da se napravi jedna skromna lista od 10 kvalitetnih, naravno po mom ukusu. Ispričat ću malu istoriju kako sam i ja postao zavisnik od kineskih crtaća. Mesto broj 10. Kaiji. Dok je u zmajevoj kugli težnja spašavanje planete, ovde se radi o spašavanju jednog dupeta. I verujte mi, drži pažnju, jer vas ovaj lik stavi u nelagodan položaj šta da ste na njegovom mestu. Zbog dugova u underground svetu, ovaj mladić se suočava sa mahirima prevare, te naravno sreću testira u kockanju. U početku mi se nije svideo, ali kasnije postaje sve zanimljivije. Likovi su unikatni, pogotovo zbog tih noseva, opet kao takva animacija je nešto drugačije. I meni se ceo serijal svideo. そこに積まれた1億2000万をカイジ君が持って帰るか、それともそれを果たせず指を失うかもしれぬギャンブル。 Mesto broj 9. Prison School. E sada, ako ste školarac, volite golotinju i humor, ovo je pravi anime za vas. Ja nisam ni student, niti volim preterano golotinju, ali u ovom serijalu, bez toga, moja omiljena stavka humor ne bi bio na visini zadatka. Grupa tinejdžera bivaju osuđeni na robiju zbog nekih kvarnih radnji još u prvoj epizodi, to ćete vidjeti i sami, ali mogu reći da sam se pošteno nasmejao, pogotovo direktor ima svoje scene u kojima dominira. Animacija jebeno grmi. 校舎の見回りかね。 お帰りですか? お気をつけ。 Mesto broj 8. Death Note. Neki ga svrstavaju u anime za početnike. Ja se ne bi složio. Ko god to kaže, slobodno neka napiše duplo bolji scenario. Pisanje je legalno, pa izvolite genijalci. Pored ostalih, ajde reći boljih naslova, Death Note ima odlične uvodne špice, kao i završne. Scenska muzika će vas odmah očarati, te ćete je kasnije slušati dok učite kako bi boostovali IQ power level. Šalu na stranu, priča je odlična. Po mom merilu trebalo je kraće da traje. U nekih 30 epizoda bi bilo dovoljno sa takvom temom. Opet, anime je imao pozitivan uticaj na mene i poslužio kao inspiraciju u životu i pogled na svet. Da, imam i majicu sa Ryukom. Hehe. そして僕は新世界の神となる。やっぱり人間って面白い。 Mesto broj 7. Berserk. Da, sećam se kao da je juče bilo. Bajko je radio recenziju na ovaj naslov i spomenuo je kako će vas priča progutati. Pomislio sam tada, ma daj bre, kako da me proguta, to je samo crtani. Ali zapravo vas čepa kao anakonda i ne pušta dok ne utonete skroz. Manga je takođe cenjena, nisam je pročitao celu, ali što se tiče animeja iz 97. je brutalno odrađen. Koliko sam se radovao remake-u, toliko sam se razočarao CG animacijom. Uglavnom, očekuje se nastavak ove legendarne mange, stoga jedva čekam sa prevodom. この男の野望がついえる時、その時貴様に死が訪れる。決して逃れられぬ死が。 Mesto broj 6. Digimoni. Jedina stvar koju se plašim da ponovo pustim da gledam jesu Digimoni. Odmah se stvori ta knedla u grlu i tera me da jebeno plačem u svakoj epizodi. Upravo zbog toga ne gledam već dugo Digimone. Sećam se 08-07 čini mi se, bio sam 8. razred. Bus je dolazio dovozivši nas iz škole oko 5 do 7 uveče. U 7 na Pinku su tada bili emitovani. Ostavljao sam drugare i trčao šprint kući da jebeno ne propustim onu špicu. Samo zbog toga. Potpisujem da je muzika u serijalu legendarna i možda od najboljih u anime industriji. Svaka je na mestu. Pogotovo i sama sinhronizacija naših glumaca budi još veću nostalgiju, pa će mi jako škoditi ako ponovo gledam. Sećam se da sam bio u velikom šoku i prihvatanju realnosti kada je serijal završen. Također sam imao sve zapisane evolucije glavnih Digimona. I da, šifra u igronici mi je dugo bila Greymon. Pre neku godinu sam odradio i svoj siromašni cosplay. Jadno, zar ne? Prokleti, a bilo je tako blizu. Silo tame, hoćemo li sad biti ubijeni? Sve te sile dođite k meni! Mesto broj 5. One Piece.
Ovaj serijal je jedini bio u opciji za gledanje posle Zmajeve kugle. Što se tiče online epizoda, želeo sam neki anime sa puno boja, humora, tuče, hrane, perverzije. Da, neka bleda kopija Gokua. Bio sam na nekoj slavi pre 5-6 godina i upoznao lika mojih godina, kome sam rekao da pravim neke parodije na Gokua. Rekao mi je kako on obožava taj anime, ali mu je ipak One Piece najdrži. Za malo se nisam posvađao sa njim. Rekao mi je da moram da pogledam i uverim se sam. Tako sam i uradio. Te večeri sam na Anime Srbiji pustio prvu epizodu. Kada je epizoda počela da koči, zbog reklama odustao sam i Luffy je sačekao neko vreme. Nakon 5 godina sam došao u situaciju da mi se ne gleda ni jedan anime. Tada nijotkuda na YouTube-u vidim isečak Doflaminga koji se bori sa Luffyjem. Doflamingo kao kontraverzan lik me je iritirao da stegnem zube i počnem sa gledanjem. Epizodu u početku ne tako zanimljive, ali nakon Luffyjevog backstorija sa Shanksom dobio sam jaku volju i odgledao sve do Big Mame, zbog koje sam dropovao čitav serijal. Sada čekam film Red, ali nastavak gledanja animea nastavljam tek kad se konačno bude završio One Piece. Ovako nema sile. Uglavnom, ceo serijal je jedna velika harmonija, jednostavno gromada od naslova. おい、泣くなよ、男だろ。だってヤコブ腕が安いもんな、腕の一本くらい。無事でよかった。 Mesto broj 4. Slam Dunk. Kao neko ko je trenirao košarku aktivno nekih 10 godina, nisam mogao da propustim ovaj naslov. Opet na Bajkovu preporuku. Tada sam bio jako razočaran, jer se niko nije iscimao da prevede. Skoro je počeo Anime Balkan sa prevodima i jako mi je drago zbog toga. Anime je vrlo simp za gledanje. Mnogi hvale mangu, ali to me ne zanima. Jer ne možete u mangi čuti taj vibe, tu jačinu ega kada Sakuragi kaže da je genije i gorki hejt prema Rukavi. Sve u svemu, anime me je pošteno nasmejao. Pored toga, naučit ćete pravila košarke jer se u svakoj epizodi edukujete sa glavnim protagonistom. 今日の俺の課題、退場はしない。古川より点を取る。そしてリバウンドを制す。 Mesto broj 3. Hunter x Hunter. Pitao sam prijatelja za predlog animea sličnom Goku, gde ima tuče, a opet da je sve nekako šarenoliko, vedrim bojama. Boje su mi bile glavne kao anime početniku. Prethodno mi je neko u komentarima poslao Hisoku i Gona dok se bore. Na prvu loptu sam se oduševio Hisokinom izgledu, ali opet ne znajući cijelu priču svega. Odgledao sam prvu epizodu i pohvalio prijatelju da nije loše, da je anime više za decu. Rekao mi je da nisam normalan i da me ne vara Gonov izgled, jer anime ima mračniju priču nego što izgleda. Zapravo je bio i više nego u pravu, čak ima i pedofilskih scena koje se ne viđaju u svakom animeu. Inače, moj omiljeni lik je upravo iz ovog serijala. Nije Hisoka ako na njega mislite, on je na 3. ili 4. mestu. Kao i Zmajevu kuglu, ovaj naslov mogu uvek da rivočujem bez jevanja. Anime špice su iste u svakom arku što se tiče muzike, a endizi su prosto odabrani. Jedan sam čak dugo vremena koristio kao zvono na telefonu. Također jedan od retkih naslova gde je muzika na visini zadatka i video se totalni trud pozadinske ekipe. Mesto broj 2. JoJo. Jako se malo pričalo o ovom naslovu kod nas pre neku godinu. Sjećam se da mi je neko postavio u komentaru pitanje da li je Dio jači od Gokua. Tada sam prvi put saznao za ovaj anime i mogu reći dobio veliki hype videvši scenu sa Diom. Mada prvi serijal mi je skenjao sve. Smorio sam se na 6. 7. epizodu i odustao. Neko mi je ponovo u komentarima napisao nešto vezano za JoJo i shvatio da je anime zapravo vredan gledanja. Stegao zubi i skontao da bih dosta propustio u nastavku. Part 3 mi je omiljeni i uvek mogu da ga gledam. Ali uvek. Također ovaj part sa Jolin mi je jako interesantan, iako ne volim da žene budu glavne u priči, ali mi je pisac pokazao suprotno. Mogu da potpišem da ceo JoJo serijal sa zvučnim efektima dominira na anime platformi. Verujem da bi i većina drugih naslova sa ovakvim efektima dobili još veći sjaj. 目の中にうんちはするがお前らよりずっとものは知ってるぜラディホー Mesto broj 1. Zmajeva kugla. Prvo mesto je više nego očigledno. Bila je to 2003. 04. na TV-u.
tačnije na Pinku. Naiđem na klinca koji piški. Prvo šokiran da li je sve to normalno za jedan crtač tada, ne znajući koliko perverzije očekujem. Nastavio sam sa gledanjem. Kasnije je Z serijal prikazivan na Ultri. Zbog školovanja sam preskočio pa tek gledao na TV Avali negdje 2012. godine. Zahvaljujući svom prijatelju dobijem informaciju da DB sa Frieza sagom nije gotov. Također i sve skinute epizode sa engleskim dubom. Sve do kraja Kid Buu sage. Kasnije je sledio i Super serijal koji me je također oduševio, mada mogle to i bolje. Ono što najviše volim je ta scenska muzika koja ne jenjava iz serijala u serijal. Uvek impresivna i melodična. Također su uglavnom svi likovi, bare meni, ne napeti za gledanje. Šta više, najuzbuđeniji sam kada gledam Zmajevu kuglu. I jedini serijal u kome mi filler epizode ni malo nisu boring. Lista je završena, ne sumnjam da će se jednog dana promeniti, ali Zmajeva kugla ostaje u srcu zauvek. Ima još naslova koji su blizu ovoj listi, ali nekako nisu našli mesto. GTO, One Punch Man, Monster, Rainbow, Saiki, Baki, Mob Psycho i tako dalje. Napišite vi u komentaru vašu listu, možda mi se neki od vaših naslova dopadne. A najviše bi mi se dopalo da bacite like, sub i bit ću vam zahvalan do neba. Pozdrav!